Apsolutno. Dakle, čovek je od davnina imao potrebu da svoje misli zapiše i većina je u onom turbulentnom tinejdžerskom periodu predstavljala se, bar jednom, pretpostavljala se da smo zapisali svoje misli, emocije, zapažanja. Jeste, i bez obzira na napredak tehnologije i činjenicu da se sve, pa čak i misli, sačuvavaju u elektronskoj formi, pisana reč i dalje ne gubi na značaju. Da takvu reč sačuvate dugo, u unikatnom i jedinstvenom izdanju osmislila je Iva Jovanović, koja osim ručno pravljenih dnevnika pravi i fotoalbume, sketchbookove, a sa njom će nas upoznati naša Nevena Ćirković. Nevena. Dobro jutro. I od nas, evo, za sam kraj jutarnjeg dnevnika, pogledajte kako izgleda jedan primerak dnevnika, knjige, šta god vama padne na pamet da pišete u ovakvom primerku, zaista je interesantno. Nadovezat ću se samo da psiholozi i dalje preporučuju baš pisanje sa olovkom, hemijskom i čime god, zato što se na taj način vaš mozak u potpunosti pokreće, jedna strana mozga koristi se za motoriku, a druga za kreativnost. Ali da ne pričamo o tome, pričat ćemo o tome kako nastaju ovakva unikatna i kreativna dela. Dobro jutro, Iva, i hvala što si nas ugostila. Hajde ti nama sad kaži koliko je vremena potrebno da nastane jedna ova knjiga dnevnik i na koji način ona nastaje? Pa, za početak, za izradu jedne knjige mi je potrebno bar 7 sati. I dok pravim knjige, svaki delić te knjige sečem ručno, odnosno spremam korice, kao što je to ovde. Znači, to je prvi i osnovni deo. Dobro. Zatim šijem knjižni blok. Sve sama radiš? Sve sama, da. Dobro. Mislim, pre svega, naravno, ide odabir papira i toga kako ću da kombinujem boje tog papira sa materijalima koje imam za korice. Sljedeći korak? Da, ovde već imam te neke spremne knjižne blokove, znači kada završim šivenje jednog knjižnog bloka potrebno je srediti ivice kako ne bi izgledale kao kupus. Pa dobro, tako svaka sveska nekada izgleda, ali ajde. Pa da, ali evo recimo ova knjiga je nedovršena i ovako izgleda korica i sa unutrašnje i sa spoljašnje strane pre nego što zapravo završim knjigu. A ovako ovo izgleda ovaj deo, je li da, tako? Da, knjižni blok sa ubačenim bookmarkerom i cijela poleđina je spremna za lepljenje. I otprilike knjiga kad se sklopi kasnije izgleda ovako. Sama ih dizajniraš, je li tako? Da. Na koji način i gde pronalaziš inspiraciju? Pa inspiraciju pronalazim i u prirodi, i na internetu, i u životnim situacijama svakako. Naravno, ja sam umetnik, tako da mi nije teško pronaći inspiraciju za bilo šta. A šta su sketchbookovi? Ajde, spomenula si njih. Šta su sketchbookovi? Pokaži nam jedan sketchbook. Pa sketchbookovi su u suštini blokovi za crtanje. I pošto sam ja sama umetnik, volim da dizajniram nešto za moje kolege umetnike, tako da mogu da iskombinuju lepo i korisno. Ovaj sketchbook ima mešani papir, odnosno papir u 3 boje. Da li je to običan papir ili neki specijalan? Pa za sketchbookove mogu da koristim bilo koji papir. Znači, najčešće koristim hamer, odnosno 200-gramski papir, ali mogu da koristim i akvarel papir, i old mill, i grafički papir i tako to. Sve u zavisnosti od toga šta moj klijent želi. Dobro. Hajde nam sad pokaži ovdje smo proces kako nastaje. A sad, kako iseckaš sve ove detalje i kako dođe do toga konačnog izgleda jedne knjige i jednog dnevnika? Pa, obično ne crtam ideje za korice, već sve smišljam u glavi i kombinujem i boje u glavi i tako to. Pa, mogu vam pokazati kako izgleda. Može, ajde da vidimo. Proces. I kaži nam šta radiš. Uzmeš jedan papir, je li tako? Da, da. Ovo je? Ovo je. Molim? Ovo je? To je skalper u vidu olovke. Zatim, lenjir. Dobro, ja ću ovako. I recimo, ovo je neka odokativna veličina koja će mi biti potrebna. Šta ćeš sada da nam napraviš?
šalješ, šalješ. Šta si smislila? Kako smo te mi inspirisali? da iseckaš, da napraviš. Pa nemam neki određeni oblik u glavi, ali u suštini mislila sam na neki cvetni dezen i kada seckam ovako papir, obično koristim te neke lelujave listiće kako bih napravila neki apstraktniji oblik koji isto vreme izgleda lepo, ima smisla. Da li je to ta inspiracija koju pronalaziš u prirodi? Da, da, svakako. Jako volim da idem na piknike i u prirodu generalno. Jako me inspiriše priroda sama po sebi i u bojama i u formi i u svakom drugom smislu, naravno. S obzirom na to da ovo nije, da tako kažemo, nesvakidašnji hobi, kako si ti došla na ideju da praviš ovakva jedna dela, da tako kažem? Pa u srednjoj školi sam imala predmet gde smo pravili knjige, to je dizajnirali korice. I u jednom trenutku je profesorka odlučila da nam da da zapravo napravimo fizički takvu koricu da bi znali kako zapravo funkcioniše pravljenje te korice, kako bi znali kasnije za dizajn. I u tom smislu sam pravila prvi put korice i jako mi se svidelo tada i kasnije sam istraživala zapravo kako to može, zato što od malena sam htjela da pravim, to je sama da dizajniram korice za sveske knjige. I tako sam počela da istražujem na internetu različite načine na koje se knjige mogu praviti i za samo šivenje knjižnog bloka i kako se spremaju korice i tako to da se knjiga ne bi raspala. I u suštini tako sam po internetu i ovako pronašla, sama se edukovala. Da. E sad mi samo kaže, tamo je jedna zlatno-crna knjiga, mene je zainteresovala, pokaži nam šta je to jel da, kako si je napravila? Pa ovo je moja knjiga harmonika, mm-hmm. gde sam radila neke moje radove, to jest lepila u vidu fotoalbuma, znači fotoalbum se može napraviti u ovako nekom smislu. U nekom tako obliku, da, tu da se stavljaju fotografije, ti si mm-hmm. stavljala svoje radove. Ti si stavljala svoje radove. Da, da. A pored crteža radim i drugačije, pošto već seckam papir i mm-hmm. seckanje papira mi je jedna od omiljenih disciplina umetnosti, tako da je na taj način došlo do toga da napravim i ovakvu knjigu. Wow, ne znam koliko može da se vidi, ali zaista fenomenalno izgleda. Sa više slojeva. Pretpostavljam, samo za kraj, za ovu knjigu ti je bilo potrebno više od 7 sati. 7 dana, ali da. Hvala ti puno. Ova knjiga zaista fenomenalno izgleda uživo, nadam se da je tako bilo i u izlazu. Pišite, ljudi, evo, zaista sa ovakvim knjigama mislim da i sami biste dobili inspiraciju da zapišete ako ništa, bar kako je izgledao vaš dan. Ili za početak kako je naše jutro izgledalo. Da, što tako? Da ne. Ta crna knjiga odlično preslikava, vrlo lepa i šarena, interesantna, sa tim zlatnim detaljima. Oduševljeni smo, da. Jeste, jeste, zaista lepo. Hvala ti, Nevena, na ovom uključenju.